Nije u pitanju replika, zahvaljujem se. Možemo samo da iskažemo u ime poslaničke grupe zadovoljstvo što je sugestija naša i sugestija poslanica iz reda druge poslaničke grupe, što će biti uvažena i što će gospodin predsednik pokrajinske vlade uvažiti to prilikom raspodele sredstava u budžetu za 2017. godinu, a tiče se sredstava koja su dodatna za izbegla, prognana i raseljena lica. Očito da gospodin Mirović, bez obzira što nije bio prisutan u skupštinskoj sali, da je pažljivo pratio raspravu i to je u svakom slučaju nešto što je pozitivno i dobro. Ja ću iskoristiti samo ovu priliku u vrlo kratkim crtama, bukvalno mi je potrebno pola minuta, da sugerišem gospodinu Miroviću na još jedan evidentan problem, bez obzira što se on ne tiče najdirektnije pokrajinske administracije, odnosno pokrajinske vlade, ali problem izuzetno malih sredstava koja se opredeljuju na nivou godine za najstariju ustanovu u srpskom narodu, Maticu srpsku. Ovim rebalansom, to sam pokušao u diskusiji da spomenem, ali očito da mi je isteklo bilo vreme, dakle, nedopustivo je po nama da 4 miliona dinara izdvaja se za afirmaciju rodne ravnopravnosti, dodatnih, dakle, ovim rebalansom, a sa druge strane svega 915.000 dinara za programe Matice srpske koji se tiču kulture. Nije ni čudo što Matica ima problem, nažalost, sa izdavanjem... Gospodine Jakšiću, molio bih vas da ne izlazite iz konteksta odgovora na vaše spominjanje. Na ovaj način praktično uvodite nove elemente u raspravu. Plašim se da se krećemo na ivici povrede Poslovnika. Molio bih vas da se suzdržite koliko je to moguće. Izvolite. Rečenicu još jednu samo i time završavam. Dakle, Srpska radikalna stranka je mišljenja da su zaista mala tih 2.135.000 koji su opredeljeni u 2016. godini za Maticu srpsku i naša sugestija ide u tom pravcu. Kada već planirate sredstva za 2017. godinu, da uvažite, bez obzira što, ponavljam, naravno, Zakon o Matici srpskoj postoji i ona se finansira sa republičkog nivoa, ali je vrlo mali napor potreban da se ona potpomogne i sa pokrajinskog nivoa vlasti. Zahvaljujem se.